Dobrodošli u emisiju Bit. Mi najčešće ne preispitujemo svoj način razmišljanja i onda razmišljamo refleksno. Slično je i sa ponašanjem. Uvek se ponašamo podređenim navikama, ali opasnost jeste u tome što i razmišljamo podređenim navikama. I onda i u razmišljanju upadamo u onaj krug koji smo spominjali pre nekoliko emisija, začarani krug ili zatvorenu petlju gdje se stalno sve ponavlja, iako su rezultati, recimo, uvek isti, pa ne retko i loši. Dakle, trebalo bi da napravimo spiralu i da počnemo to kružno kretanje da uzdižemo vertikalno naviše. Jedan od načina da to uradimo u razmišljanju jeste da okrenemo logiku razmišljanja. Ukoliko ste čitali Novi Zavet, primetit ćete da Gospod vrlo često govori o toj obrnutoj logici, da tako kažem. Dakle, on kaže, ako ti neko udari šamar, šta bi bilo logično? Nekako po ljudskoj logici bilo bi logično da mu vratite šamar, ali on kaže da mu okrenemo i drugi obraz. On kaže, ako ti neko traži košulju, ti mu daj i pantalone. Ako neko hoće s tobom da ide kilometar, idi s njim 5 kilometara. I tako dalje. Dakle, mi vidimo da postoji jedna obrnuta logika koja se nama čini vrlo često nelogičnom i neefikasnom, ali slušajući Gospoda i primjenjujući ovu logiku koja na prvi pogled deluje paradoksalno, mi zapravo shvatamo da možemo da dođemo do velikog blagostanja, ne samo u materijalnom smislu, nego u svakom smislu te reči. I kada čujete opet reči Gospoda u Novom Zavetu koji kaže da onaj koji je mudar za zemlju, lud je za nebo, ili ko je lud za zemlju, da je mudar za nebo, opet ima nešto tu na prvi pogled nama nelogično. Ali ja bih zapravo htio da pričam u ovoj emisiji o jednom nelogičnom načinu razmišljanja koji je zapravo suštinski veoma logičan i moguć. A to je u stvari pojam koji se zove perpetuum mobile. Šta je perpetuum mobile? Perpetuum mobile je sistem ili mašina koja ima beskonačno kretanje. Ili bolje da kažemo, to je sistem koji se puni trošeći se. Ako biste vi zamislili jedan automobil koji što više se kreće, on se više i puni i još ima više energije koja ga pokreće. To bi bio perpetuum mobile. Mi znamo kroz istoriju da su mnogi naučnici pokušavali da naprave taj sistem. To je možda slično onome pokušaju alhemičara da od kamena naprave zlato. I neko bi ovo sve otpisao na glupost i rekao da je to nemoguće. I zaista, možda u sistemu prirodnih zakona jeste nemoguće napraviti mašinu koja se puni i obnavlja trošeći se. Ili, ne znam, napraviti od kamena zlato. Ali, ako govorimo o metafizici, ako govorimo o čoveku kao sistemu, uslovno rečeno, shvatit ćemo da je to moguće. Jer mi imamo simbol u Novom Zavetu gdje se voda pretvara u vino. Dakle, gdje se nešto što je niže pretvara u više. A ne treba da zaboravimo da se vino na pričešću pretvara u krv. Dakle, imamo voda, vino, krv i mi zapravo imamo to vertikalno uzdizanje spirale. Dakle, šta je ideja? Ideja je da ako ne možemo da napravimo perpetuum mobile u prirodi, ako ne možemo mašinu da napravimo koja bi bila perpetuum mobile, mi od našeg života i od naše ličnosti sigurno možemo da napravimo perpetuum mobile. I na prvi pogled, kada vi vidite praktično, zaista čovjek jeste perpetuum mobile. Što više troši, što se više troši, on se više obnavlja. Vi uzmite čovjeka koji trči svaki dan 10 kilometara. On je fizički snažniji od onoga koji se uopšte ne kreće. Što se više troši, on se više obnavlja. Isto je tako i na nivou razmišljanja i na nivou emocija. Dakle, što više mislite, to ste moćni u mislima. Što više trošite svoj intelekt, vi ga zapravo obnavljate. Što više volite, vi imate više ljubavi. Dakle, čovjek jeste zaista perpetuum mobile u potencijalu. Ali kako mi da napravimo od svog života sistem koji se troši, a obnavlja se? To je jedno interesantno pitanje i možda možemo da razmišljamo i na tu temu. Meni je bilo interesantno kada sam razmišljao o okretanju planete, recimo Zemlje oko Sunca ili okretanju drugih planeta. Vidite, one se stalno okreću i nekako, iako kažu da je to okretanje konačno, da nije beskonačno, ono je zapravo, makar iz naše perspektive, beskonačno
i kad to stane, sve će stati, bar što se tiče ovog života na zemlji. Ali kako se kreće zemlja i odakle se ona napaja energijom? Evo šta kaže fizika. Fizika kaže da sunce ima veliku masu i da ta masa proizvodi veliku gravitaciju, silu privlačenja. I da zapravo zemlja, pod znacima navoda, pada na sunce, to jest ona je privučena suncem da se stalno okreće oko sunca. Ako napravimo analogiju i kažemo mi bismo mogli da dobijamo energiju od nečega što ima ogromnu masu i silu gravitacije. Dakle, ako mi napravimo takav cilj u životu koji je veliki, koji ima veliku masu, mi bismo mogli od tog cilja da dobijamo silu gravitacije koja će da pokreće naše kretanje oko toga cilja. Naravno, taj cilj može da bude porodica, može da bude lično samoostvarenje, a može da bude prevazilaženje sebe, spasenje sopstvene duše. Dakle, treba da imamo veliki cilj i onda ćemo imati veliku energiju. Takođe, šta je interesantno u zemljinom kretanju? Osim što se zemlja okreće oko sunca, ona se okreće i oko same sebe. Ovo zapravo znači da naše kretanje ne treba da bude samo okretanje oko cilja, nego mora da ima jedan autentičan pečat, ličnu dimenziju. Jer ta sila gravitacije koja nas tera da se okrećemo oko cilja i ova, da kažemo, sila inercije, a to je naša sila okretanja oko samih sebe, da tako kažemo, one moraju da budu u ravnoteži. Da nema rotacije ili te sile inercije, da nema autentičnog okretanja oko sebe, onda bi zemlja bukvalno pala, po znacima navoda, na sunce. Što znači, da bismo postali perpetuum mobile koji se hrani snagom, silom i energijom koja napaja, moramo da imamo veliki cilj, kao što sam rekao, koji nas prevazilazi i moramo da imamo svest o tome da smo slobodna bića, da imamo nešto autentično u sebi, posebno, i da i oko toga treba da se okrećemo, a ne samo oko onoga što jeste cilj. Meni je interesantno kako, recimo, psalmi mogu da opišu tu ideju perpetuum mobile, ili makar možemo da protumačimo kroz psalme tu ideju. Ja sam često citirao taj prvi psalam, ali u nekom drugom kontekstu i tumačeći ga potpuno drugačije. Ali evo, ja ću sad samo jedan deo tog psalma da pročitam, pa ćete videti da i car David, psalmopevac, ima vrlo sličnu ideju. On kaže, čovek kome je omileo zakon gospodnje i o zakonu njegovom misli dan i noć, on je kao drvo usađeno kraj potoka, koje svoj rod donosi u svoje vreme i kome list ne vene, što god radi u svemu napreduje. Vrlo interesantni stihovi. To nije ceo psalam, ali je sasvim dovoljan da ilustrujemo ovu ideju. Dakle, mi znamo iz fizike da perpetuum mobile u mehanici i u fizici nije moguć zato što remeti prvi i drugi zakon termodinamike. Međutim, ako nije moguć u fizici, kao što sam rekao, taj zakon je moguć u metafizici. I zato imamo dokaze i u matematici. Vi, recimo, imate simbole u matematici koji nam to objašnjavaju. Možemo reći da je simbol za fiziku, fizika na grčkom znači priroda, duž. Znači, u prirodi sve ima početak, ima svoj kraj. Nema perpetuum mobile, nema beskonačnog kretanja. Znači, to je duž. Međutim, u matematici postoji i prava, a prava nema ni početak ni kraj. U matematici postoji beskonačni niz brojeva, koji je simbol za ono što postoji u metafizici. Ali možemo reći da između fizike i metafizike, a to je polje čoveka, jer je čovek biće između neba i zemlje, u matematici postoji poluprava. Poluprava ima početak, ali nema kraj. I možemo reći da je čovek jedna određena vrsta poluprave. Dakle, mi znamo, kako kaže fizika, da u izolovanom sistemu perpetuum mobile ne postoji jer ruši taj prvi i drugi zakon termodinamike. I ovo je 100% tačno. Ako čovek živi u izolovanom sistemu, ako se ograniči ili izoluje, na primjer, na prirodne zakone, onda on ne može da postane perpetuum mobile. Onda će on, radeći i da se troši, bukvalno i živeći, on se neće obnavljati, nego će se trošiti. Jer u bilo kom izolovanom sistemu ne može se stvoriti nova energija.
Međutim, u psalmu kaže ko o Božijem zakonu misli dan i noć. Šta ovo znači? Ovo znači da Božji zakon može da postane sunce oko koja se mi okrećemo. Ako mislimo o Božijem zakonu dan i noć, mi izlazimo iz izolovanog sistema u koji smo zatvoreni, sistema ovoga sveta, i otvaramo se za novi sistem. U otvorenom sistemu perpetuum mobile je moguće. Tako da mi možemo u stvari da se izvučemo iz ograničenog sistema svojim mislima, misleći o zakonu Božijem, kako kaže psalmopevac. Jedan moj prijatelj, Lazar Stojaković, koji je trenutno student, on kaže, pitao me jednom da li je dobro, šta ja mislim o tome, da li je dobro što on spava samo 5 sati. I vidite, ja sam dugo razmišljao šta da mu odgovorim. Evo, odgovaram mu sad ovim putem jer ga nisam video odavno. Ako je čovek ograničen svojim mislima na izolovani sistem, na prirodne zakone, onda se on ponaša i pod vlašću je tih zakona. Onda je 5 sati sna pogubno. Zato što po tim zakonima čovekov melatonin se luči kad zađe sunce, trebalo bi da legne u 10 ili u 11 uveče, da oko 1 zapravo spava, da bi se obnovio, mora da postoji 8 sati sna i tako dalje i tako dalje. Pošto je naš mozak, o tome smo već govorili, recimo u nekoj od prethodnih emisija, smo citirali Gandija koji kaže da je zapravo centar za ukus ne na jeziku, nego u mozgu. To pokazuje da zapravo naše misli mogu da funkcionišu u drugačijem sistemu. Ko o zakonu Božije misli dan i noć, kaže psalmopevac, on ima otvoren sistem. Dakle, ukoliko ne živimo u izolovanom sistemu, ukoliko nismo ograničeni prirodnim zakonima u svom razmišljanju, onda mi možemo da spavamo i 4 sata i da nam bude dovoljno. Imamo primjera za to. Nikola Tesla je spavao 4 sata. Dobro, neko će reći da nisam ja Nikola Tesla, ali ono što je njemu moguće, moguće nama, makar u potencijalu. Sveti Jovan Šangajski, on nije ni spavao. On imao zavet da ne spava. I ako bi spavao, spavao bi možda po pola sata sedeći i tako dalje. Vi možete naći u njegovom žitiju o tome. I u žitima mnogih svetitelja takve primere. Jer su oni bili perpetuum mobile. Jer su bili otvoreni za taj, da tako kažemo, otvoreni su bili prema suncu. I onda je sunce davalo energiju. Kao što se zemlja okreće oko sunca. Dalje šta kažu stihovi ovoga psalma? Dakle, čovjek koji je otvoren prema tom sistemu koji može da postane perpetuum mobile, on je kao drvo usađeno kraj potoka. To znači da je stabilan i to znači da može da crpi sa neiscrpnog izvora hranu. Nastavlja. To drvo koje svoj rod donosi u svoje vreme, znači nema roptanja, nema nestrpljenja, to je smirenja, dolazi u svoje vreme, i evo ga, i kojemu list nikada ne vene, to je perpetuum mobile. Po prirodnom zakonu list na drvetu treba da vene. Ali čovek koji je otvoren i koji je izvan tog izolovanog sistema, kako kaže fizika, koji je otvoren ka metafizici, on ne vene. I što god radi, u svemu napreduje. Ide napred. Beskonačno se kreće. Dakle, to bi bila, da kažemo, ta ideja perpetuum mobile koju bismo mi mogli da ostvarimo u svom životu. Naravno, postoji i negativni perpetuum mobile. Negativni perpetuum mobile, mogu navesti jedan primjer, jer imam interesantnu sliku za njega, jeste rulet, kockarska igra. Vi zapravo u ruletu imate mogućnost da beskonačno trošite. Čovjek u životu, recimo na gomili, nikada nije video više od 10.000 evra. Ali ako hoće na ruletu, može sutra da se zaduži i 100, i 200, i 500 hiljada evra. Iako ih nikad nije vidio u životu, može beskonačno da gine. Inače, interesantna je ta priča kako je nastao rulet. Rulet na francuskom znači mali točak. I po nekoj priči, Blaise Pascal, veliki matematičar koji je sa Fermeom, da kažem, ustanovio jednu granu matematike koja se zove teorija verovatnoće, hteo je da napravi perpetuum mobile i pokušao da napravi točak koji se okreće i koji nikada ne bi stao. Pa nije uspeo. Pa onda probao kuglicu da stavi u taj točak, da se kuglica okreće i da pobedi trenje, i nije uspeo. Po priči u jednom romanu na kojem je ukazao Igor Kojić, moj prijatelj, on kaže u stvari da je došao njegov prijatelj u njegovu radnu sobu ili
njegovu radionicu u isto vreme, gde je Pascal radio, to je 17. vek, i pitao ga je šta radiš. On je rekao, pokušavam da napravim perpetuum mobile, ali nisam uspeo. Ali kaže, evo ti ovaj točak i ova kuglica. A taj prijatelj, Francesco Balzac se zvao, Francesco kaže, a zašta će mi to? Pa kaže, ti napravi neki svoj perpetuum mobile. Kada je to Blaise Pascal izgovorio, njega je nešto preseklo u stomaku. Osetio je uzbuđenje, osetio je mogućnost, ali nije znao šta. Inače, taj Francesco je bio kockar, igrao je jednu italijansku igru Biribi, od koje je kasnije nastao rulet po nekoj priči. Svakako, kada je odlazio taj prijatelj, jer su pre toga razgovarali o Bogu, taj kockar Francesco nije verovao u Boga, njemu je Pascal ovako rekao, moram nešto da ti kažem, po teoriji verovatnoće, matematički, ti bi trebalo da veruješ u Boga. Pa on kaže, kakve veze ima matematička teorija verovatnoće sa mojom verom ili sa mojim negiranjem Boga. Pa i onda je on iznao tu čuvenu svoju Pascalovu opkladu. On je rekao, kada bi trebalo da se kladimo, da li Bog postoji ili ne, to jest da li treba verovati u Boga ili ne, samo čovjek koji se ne razume u matematiku i teoriju verovatnoće neće verovati. I onda ga je Francesco pitao kako. I Pascal je iznao tu svoju čuvenu opkladu. On kaže, ako verujem, ne mogu da izgubim ništa, a mogu da dobijem sve. A ako ne verujem, ne mogu da dobijem ništa, a mogu da izgubim sve. To je klasična teorija verovatnoće. Naravno, čovjek ne treba da veruje zbog verovatnoće, nego zbog svoga srca. Ali kada je Pascal pomenuo tu opkladu, mozak se zapalio u Francesku i on je shvatio da od tog točka i od te kuglice treba da napravi perpetuum mobile. Ali je napravio negativni perpetuum mobile, koji je živo blato, koji nikada nestaje sa gutanjem čoveka. Dakle, mi možemo kroz poroke da uđemo u sistem perpetuum mobile, jer i to je sistem koji je, nije izolovan, ali to je zapravo kretanje u propast, beskonačno kretanje u propast. A sa druge strane, trebalo bi u stvari da napravimo od svog života takvo kretanje gdje ćemo kretanjem da se punimo. Naravno, za takav način je potrebno to obrnuto razmišljanje o kome sam govorio i na samom početku emisije pomenuo nekoliko obrnutih, da tako kažemo, logika, makar na prvi pogled, one nisu obrnute, naravno, pre bismo rekli da su one nad logika, jer sam Gospod to iznosi. Recimo, kada Hristos kaže, daj i daće ti se, vidite, to je također obrnuta logika, jer po našoj logici, ako dam, ja imam manje. Ali vidite, on kaže, daj i daće ti se. Znate koji je najveći izum koji je čovjek postigao u životu? Zrno pšenice, koje je trebalo da pojede i da uzme, koje baci od svojih usta u zemlju i koje onda rodilo 100 kila pšenice. Znači, daj i daće ti se. I mi vidimo da to funkcioniše. Zapravo, na prvi pogled deluje nelogično, ali to je nadlogično. Dakle, ideja, da kažemo, ove emisije ili ove teme jeste da ne razmišljamo refleksno, da preispitamo ne samo svoj način ponašanja, o tome smo već govorili, nego i svoj način razmišljanja. I da jednostavno ne budemo u zatvorenoj petlji ili u začaranom krugu, nego da napravimo spiralu vertikalno uzdižući se, a zapravo za takav način razmišljanja potrebno je da ponekad okrenemo perspektivu. I zaista ćemo shvatiti da je moguće da od svog života i od svoje ličnosti napravimo perpetuum mobile. Što se više trošimo, više se obnavljamo, imamo više energije i sve smo moćni.